Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro, napao me mali panter. Kako je ova šerenka. Napada izuzetno. Mac. Crno-bela. Dakle, ljudi, ovdje je počeo doručak lagano. Lagano doručak. Ajde. Ajde ti mačak, bok te, ne vidim te. Komšijski tigrasti. On dođe ovdje svaki dan po nešto pojede i tako, ali je miran. Miran, ne dira nikoga i to je to. Ajde, šarenka. Ajde. On se ko stidi malo. I to je za početak mali doručak. Pa ćemo posle da nastavim. Posle ćemo, ljudi, da nastavim. C. Mat. Jeste, ljudi. Ajde, crno-bela. Njupaj. C.
A moja crno-bela lepotica, vidite ljudi. C. Naravno imaju vodu, svežu. Pitbull ne odustaje od njegovih granula, to je to. Njegove granuliške. Ljudi, dobro jutro, ja me kod šupe. Tu me čeka ovaj Šarenko, c. Tu je boga mi Šarenk. Tu je i Šarenka oprezno, pošto ima sad ovaj pas ovde. Ljudi. Ajde. Ti Šarenka, hoćeš da se maziš. Evo ljudi, iščupo sam i krpelja, nema više krpelja, ovdje je bio jedan, više ga nema i spasili smo ovu Šarenku. Ovaj, hvala Bogu, je dobar, čist, nema rane, mu polako prolaze, vidi se, nema krpelja. Ajde ti. Ajde Šarenka, šta je sad? Hoćeš ovdje? Hoćeš posebno? Ajde. Ja ne znam sve šta je. Ajde ti vam. Pa ovdje. Ajde, neću da idu zajedno ova dva cicka. Moram posebno da ih hranim. Vidite. Met. C. Bio je moj sinoć ovdje i piletine i nije htio.
Da. Nije on probridljiv, nego nije on treba parazita nam. Nešto ima, a? Ajde. Pa šta je, veljota je. Eto, to je to. Nije, treba da mu se da od parazita. Moj unuk ima jednog žuću što ga voli, sačuvaj Bože. Zna ova Jasmina, ova sestra zna, ona će to rešiti. Rekla je ona da će pometi ponudila da mu da od parazita. Ajde. Baba, to me zove, baba, znaš gdje je žuća, baba. Čeka me iz škole, baba, ja vozim ga na bicikli, okačim mu se oko vrata. Šape stavio oko vrata i... Evo ljudi, Julija ide ka meni. C. Već. Meć. C. I tu je panterka. Sad ćemo ljudi da damo prvo Juli nešto da pojede. A to nešto je, zna se šta, mleveno meso za početak. Evo ljudi, ljeska za Juliju. Ajde Julija, njupaj Julija. Evo vidite ljudi, to je to. Sjeni. Dakle, ljudi, pantovsitska salama ili ranulo. Vidite. C. Salamiške, stavit ćemo koju granulu i to bi bio doručak za Juliju. Ručak svejedno. Eto, ljudi, to je to. Pa, prijatno, Julija, prijatno. Šta ti tu radiš, panteru jedan? Našao sam ga ovdje iza nenine trafike. Moga izuzetnog pantera. C. Ovog mog izuzetnog pantera, pa pantera, ljudi, neverovatnog akrobatu, došao je da lovi ovdje iza nenene trafike. Tu je taj moj nevaljali panter pronađen. Bio je jutros na doručku. To je jedan izuzetan panter. Ovdje je opasna ova ulica. Može svašta da se ovdje desi. Pola lete ovdje ludačka. Eto ljudi, to je to. Moj izuzetni nevaljali panter. Voli ovdje da se igra, da lovi. Ajde. Ajde. Još ovo malo, jedi.
Specijalni panter akrobat. Hoću sad ljudi da uhvatim akrobat, hoću da ga uhvatim. Što je jak, što je specijalni akrobata mačak. Što si akrobata, što si akrobata jak, što si jaki akrobata, što si specijalni akrobata mačak, Ovo ljudi moji, vidite kakav je to moj specijalni mačak akrobat. Izuzetan lepotan ljudi. Specijalno, od lavice. Od lavice, sina, od lavice. Specijalan mačak. Sipao sam vodu mačićima, te kako oni vide, evo ljudi hrana, sad ću ovo da im primaknem da jedu. Ovo jedno je došlo već i to se ne plaši, je mali panterčić, sad ću da im dam da jedu. Došao je nevaljali Nadin, jedi, 3 su mačeta, 3. Ima još jedno koje viri, vidite, 4. Dakle, 4 mačeta. Jedi. 4 mačeta na doručku. Voda, salamiška, ja sam dole ovo očistio. I to je to, jedi. 4 mala mačeta, majke nema nigde. To je to. Jedan sa njima je veći, tigrasti, ko znam zakle je donet. To je ljudi što se toga tiče, ali ih je ukupno 4. 4 jaka mačeta. Jedu lepo. 2 mala crna panterčića sarađuju, ovi beže. Ovaj tigrasti ima neki problem sa okom, jednim, desnim, ali ne sarađuje. To je to. To je ljudi to. Došao je jednoki mačak da vidi šta se dešava. Tu je i panter koji je sit, koji malo zeza. Vidite. Kako si ti jak mačak, bri, jednoki mačak, Došao mi je jaki jednoki mačak, ajde. Mnogo jak, koji ima mnogo povređen rep, vidite. Zašto sve ide na jakog mačka, zašto sve na ovoga sirotana jednokog se zalepilo. Moj jednoki, jaki mačak, ovaj nevaljali panter, ljudi. Eto, ljudi, ova 4, jedan opet kalkuliše, hoće, neće, jedan najslabiji. Mora da se priključi da jede, inače nije dobro. Vidite kako ovi lepo ručaju. Jer vidite. Dobar doručak, jedi i to je ta. Den čupa art. Nevojni Nadin koji je sit. Vidite ovaj mali panterčić, Mali panterčić. Evo, vodu su dobili, pio. Sve imaju, ljudi, to je ta. Ovaj je dobar i radoznao, mali panter ovaj. 2 brata. Jedi. Ajde, jedi. Evo ti ribe, Maco. Super, hvala.
Pa ne, kako se zove, mi to što uvijek iznesemo tu. Je, se dobra, Dobrica, mnogo je dobar mačak, A ali je mršav je. mršav jadan, ali ima hrane ovdje, ja vidim da mu i soj ostavlja i sve, ali eto, Mora da mu se dane od parazita. nešto ima, a? Rekla je ova do mene. Jasmina, zna. Ova plava. Jasmina, a? Rebelica. Aj, Ona baš ima 10. ima ono. Ajde, jedi. Dolaze neki kučići, sve pokupi. Pa ima i toga. Evo, pomalo. Ja mislim da će ribu da jede. A ako nije hteo ribu da jede. Vidi, sir. Sir hoće. Ja mu jako sastavljala jogurt i hleb. Hrana.